tako. Slušaj, ona na golo tijelo obuče i šeta po kući onako gola i viče na mene. Jel ti znaš koliko sam pare? Znaš ti kako se je živio, neko daš ti žive vrede toga? Jedva sam je smirio, da sam nju slušao, do svega ovoga ne bih došlo, da. Znači šta, savjet? Šta? Da ja vama dam jedan savjet iz mog iskustva. Reci. Pazi. Ženska ako ne dobije u krevetu kako treba, hoće u gotovinu, to ti je tako. A po čemu ti zaključuješ da sam ja lošiji u krevetu od tebe? Počnem po rezultatima, eto po čemu. Isti do mene probo, odi! Nemoj se što je, nemoj se odi i ne bi mijenio naklon. Odi Barabo, odi, čuj on bolji u krevetu od mene, hajde. Treći kad prođe, onda došao. A ljudi, ovo šta bi... Oznaš se. A šta vam je to? Herkules protiv znojem, hajde. Ovo od Herkules? Da. Ej, da ti vidiš novo Herkules, da izvinje Ramka. Evo ti ovaj tvoj Herkules. Torca je to, Barabo, jedna. Ovog možeš 30 rad, svu noć neš se oznojiti. Ako vi samo tako špricate, ne je ništa od vas. Čuda neki miris, majko. Promijenio miris za sekundu, jedna. A poznat mi od nekoj miris. Nego niste vi, jel bolimo? Ne rekao ste vi meni ono uža specijalnost, što mi što vrdate? Slušaj, dosadilo mi da se sa Veronikom skrivam po pozajmenim sobicama, hotelima, motelima, pa sam joj kupio sam ovako jednu dole, ne vidi se, mala kućica, jedno onda dole. No jedno, dva, tri, isprate te. Otu znaš. Pa znam ja kako ti za ljubav. I kad tvoj? Ko? Pa kućica. Joj, ko zavati, evo te, Znaš šta sam nabavio? Nabavio sam onaj vodeni krevet. Ti na njega legneš, on se sam mrda, ne možeš ustati nikako. Zbog te idiotske kućerine uvalio sam se od te privatizacije, ovu uspješno malu završio, odem na veliku, 10 firmi i nestalo. Pa kaže na njima tamo na sudu, gospodo sudije, pa nisam ja kriv što ti portiri ne znaju da čuvaju firmu. Jel ovo su i cukinje? Pa normalno cukinje da nabave. Pa ne, amo tamo 2 godine. Ali tražit ću reviziju ili amnestiju čim se ovo slekne. Da! Amnestiju? Pa zašto da ne? Znaš li ti šta će se sve provući kroz ove naše amnestije? Eto, ja garantim. Ma nećeš ti samo da... Za mene je ovdje uvijek drugi jaši, majke. Pa normalno. Nego ovaj... Šta? Zna li vaša žena za ovu Veroniku skoči? Čovječe, žena sve zna, ali čuti i kozali vene, ni riječ. Pa otud mi dođe, ne zna se šta je gore, kad šuti ili kad viču. A da vas nije ona prijavila ovima. Ko? Pa vaša žena, ko će to ne iz osvete? Moja zakonita. Ja. Pa majku mu, ja na to nisam ni pomislio. A možda je ova Veronika... Šta si rekao? Optužuješ jednu nevinu djevojku, a nisi je nikad ni vidio. Nećeš nikad ni vidjeti takvu žensku, bar ne u svom zagraju. Ti jasno? Jasno, gazda. I ne zovi me gazda, nisam ja za tebe ovdje nikakav gazda. Pa kako da vas znam? Zovi me gospodine koordinator. Ljudi moji, šta je ovo, svi gazda, a niko neće da ih se zove. Gde si gazda? Pa dobro, gospodine koordinatoru, aj dobro. Čuo sam neku svađu! Sigurno ste nešto divio, gospodine. Ti se ne miješa naše privatne stvari. Da. Nisi ti ovdje u telu da imaš neke privatne stvari. Ako još jednom diriš gospodina, ideš na tavan. Pa ako gospodin dirne mene, ide li ona tavan? Ha, za mene ovih drugi jaši. Jao, gospodine. Najgori su ove ženitbene varalice, ženi im prosto razmah. Pustite, molim vas, ja sam malo loših nerava, prvi put sam u ovoj situaciji. Da. Šta ćete? Ma razumijem ja vas. Evo, ja prvi put kad sam došao ovdje, mislio sam propašće sve. A sad kad vidim ovog svog stražara, vidi, ovo moju rumenu jabu. Ko da mi sunce grani, majko? Jel ti to mene zajebavaš? Da izvine, gospodine.
Ne, gdje bi ja tebe, a ti s mene ovdje sunce, mjesec, ti mi trneš pališ u sjelce. Ovo ću ja tebe sreći! Vidi, niti sve opravo, vidi. Čisto ko suza, vidi što sam ti. Pa gospodine, pa vi ste sve pojeli. Pa nisam ne opušio, miriše na tutkalo. A, pa dobro, to vam bi sigurno rekao da vam dobi hranu i pojeli obje porcije. Znate šta, gospodine, ja ću sutra razgovarati sa upravnikom da vas prebacu neku drugu... Nemojte, molim vas, pa meni je ovdje dobro, nemojte. Aha, jes čuo? Ne. Pa jes čuo, pa res ovaj upravnik ako skide koji mjesec. Ne, ne, trtlja. Gospodine, samo malo. Recite, izvolite. A znate li kako njega zovu? Neka ja ću reći, samo ti nemoj, te ja svaki put, znate li kako njega... Kako? Pusti. Hotel. Donio sam tu malu uspomenu sa sobom, pa mi sad tepaju tri perko, oni što imaju sifilističa nosa, možda i sidu, eto ga, idite mi ga. A joj ti to na mene misliš? Da nisam na službi, dobio bi ti svoje. A sad, na spavanje. Laku noć, gospodine. Laku noć. Šta je ljubav? Znate li kako njega zelo? Tri perko. A dobro, nemojte sad ima. Izvinio, prosto. A ništa. Vaš prvi dan s ovim naši dobro prošao, vidio će te vidio. Sačekaj da ti pokažem kako mi donji dio stoji, sačekaj. Sit sam ja njega. Čekaj, samo da vidiš ovaj donji dio, ha? Gledaj sad. E, ovako se nosi u Milanu, Parizu, Rimu. Vidim. Hvala, vidim. Ja tako malo zavrnuti gaća, ja. Eto vas kod poskog majke. Ništa, lezi spavat. Nego da vas još nešto priupitam pa ćemo naspavat, ja? Pitaj. Ako vam se pripiški... Da. Slobodno vi lupajte, zovite ovog stražara. Dobro. Ja imam bolji san od svetog oca, zato žena u meni vide anđela. Ajde, lako poče. E, ko mi se dovede, majko?